Zvezda nema pojma o ovome. U Zadruzi je nastao neviđeni haos kada je došlo do sukoba Ane Ćurđić i Zvezdana Slavnića, koju je isprovocirao rečima da je faliran. Ana je odmah krenula u besu da lomi sve pred sobom, a zadrugari su bili šokirani prizorom, jer Ćurđićevu nikada nisu videli u ovom izdanju. Zvezdan je potom urlao po Beloj kući uz reči da bi on sad trebalo da nastavi da je provocira kao što ona to njemu radi kada pravi lom po Beloj kući, te je dobio podršku Mikice Bojanića koji je naveo da ga Ana turira otkad je ušla u Belu kuću. Međutim, Zvezda nema pojma da malo pred ceo kaos Ana je dozivala Acu Bulića svoju prvu ljubav, te u kupatilu sa Zoricom Marković tražila da ga vidi. Hoću Acu da vidi, molim te, plakala je Ana. Smiri se, Ana, molim te, ponavljala je Zorica, ceo haos dostupan na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.